Našli sme ramp. Ove Kňaževačka ulica. Drumovi su je radili za potrebe koridora. Rečeno mi je da treba da se uradi ovo. A to je to da bi dobili ljudi. A to se radi. Drumovi, tako je. Sad, u nastavku ove ulice, čini mi se, to su oni brojevi 92, evo tu sam stajao sa njim, tu nema ni stubova, ni svetiljki, tu je mrkli mrak. Pitao sam jednom Bojana Ivkovića, on mi je rekao da se nešto tu priprema. To ću ga od ponedeljka, danas je subota, 2. oktobar.